Dobro večer svima, dobrodošli, sada već znate, u moj Little Soul Cafe. Ja sam nekako kada sam želela, a nekada sam nomad pre 10-15 godina, i držala jedan zaista svoj kafić i nekako sam uvek želela da u svom kafiću i nekako na nekom svom mestu ugostim samo one ljude koje zaista volim i koji su mi zaista dragi. I mislim da i on ima upravo tu devizu da treba da se okružiš samo ljudima koji ti znače, koji te čine boljim. I mislim da je i svoj krug ljudi sužavao kako su godine prolazile. Pričat ćemo o tome i u narednih sat vremena. I meni je jako drago što sam u tom krugu nekako ostala baš i ja. Dragan Marinković, Maca. Maca, dobrodošla u Little Soul Cafe. Lijepo. Ogrb zaglaviti, zaključat se i pa eto sad ovo... Pa vidiš, imamo da i šank tu i toplu atmosferu. Tako je, sve je lijepo i na neka divna mjesta podsjeća gdje nema prozora, tako da ne znaš da li je dan, da li je noć, satovi se bace, telefoni obavezno i to je to. Da li je bitno da li je dan ili noć kada si sa nekim, sa kim ti je lijepo? Nikad, vremena su vrlo upitna i nebitna za takve neke stvari. Kako si? Pokazat će edukacija to vrlo dobro. Znaš, dobar sam, oči moje lijepe plivam. Drago mi da se uhvatio vremena. Što ti je dobro, je ono saksija tamo, ono glava i ona u ruci. Ne, to je skulptura. Mogu bi ti ukrasti onu skulpturu. Da, pa pitaću. A to što bi često uzelo, trebao bi, što je dobro. Vidiš. Lijepo ti je, ono, majke moje, dobra energija. Pa dobro, ono prostor kojem obitavaš treba da je lijep. Da, pa ti znaš da je nama nekako uvijek bila najvažnija dobra energija da bismo i radili i živjeli i tako smo i provodili i ti i ja naše profesionalne dane, da li u studiju kada smo radili razne formate, da li u Fiatu Multipli kad smo išli preko Romanije na putešestvije i radili castinge. Ali moram da kažem da je i evo na Hype televiziji stvarno to što je glavno obeleže jeste dobra energija. Pa drugačije ne možeš da stvaraš. Stvaralaštvo bez dobre energije je nemoguće. Jedno drugo potkrepljuje. Ili iscrpi mnogo, ako je nema. Pa, naravno, ako je nema, onda je uzaludno i ne može da rezultira lijepim stvarima. Ali dobro to da ne budemo ovo life coachove, ovi moderni danas. Nego da onaj, jesu, pa da znaju, ne treba biti puno pametan. Ako ti je divna ekipa, dobra energija, rezultati su neosporni. Moram da te pitam, evo, ajde se na samom početku. Često si, pa i medijski, ne da kažem, sad meni je ostalo to, juče sam ja dala jedan intervju pa sam govorila o tome, medijski linčovan zbog nekih izjava koje si davao, koje su nekada bile, da li pogrešno, protumačene, namerno ili neko nije hteo zapravo da te sluša ili čuje na pravi način. Pa hajde odmah da te pitam za ovo sada što je najaktuelnije, tvoja izjava, apropo Mine Kostić, prijava nasilja, znaš da se sada piše o tome šta si ti rekao i da li je izmislila, nije izmislila. Ma ne znam, je li izmislila, nije, ali koga to stvarno ne razumije? Da. Ne moram da te pitam odmah, zato što mi je toliko, vidim da se podigla prašina oko toga. Pa šta god da kažeš, ti kažeš muškarci i žene ne treba da budu ravnopravni, ne može da budemo ravnopravni, svi pišu o tome. Ma ne znam šta pišu, ne imam ja vremena, kraj, ja sam došao sinoć put, imao turneju i ostalo. Mislim, Minu Kostić, ja znam, godinama bili smo u Farmi zajedno, ona je bila u taboru, kontra mene, nemam ja ništa, vidjeli smo se nedavno, pozdravili, nemam nikakvu. Nije, ali što me zanima, da li se stvari tvoje izjave nekada izvuku iz konteksta? Ma ne mogu se izvući iz konteksta, mogu ovi što sebe nazivaju novinarima, ti kvazi, pseudo i ostao, pa oni to nešto izvuku, nastoj, ostao. Mislim, prošao se ja kroz to, ja s tim novinarima, s tim nekim stvarima, novinarima, u stvari, to je stav koji je najgore prošao posljednjih par decenija, da se ne lažemo. Jer svak sebe danas naziva novinarem i ostaje, ne znam, progovoriti dvije smislene rečenice, sastaviti. Jebo te budale, ona nema, ja stvarno, ono, ni vremena. Ja sam ima davno rekao, možeš me, ona, šta, ne možeš me, ti me nisi stvorio, ne možeš me rastvoriti, ko vas jebe. Ne jebem ja njih, mogu pričati šta hoće, ja nisam miljenik medija, ima neko može uraditi šta hoće i on je uvijek miljenik medija. Naš, možeš uvijek, jesu li pljuvali ovo, Dino Merlin dolazi u onaj koncert, ovako, onako, pompe, jedna, druga, Fred poda po 3-4 arijene. Jeste. Nisam čuo da je ko čuo olu, ono, opleo što je
bio ko na Merlinovom koncertu. Mm. Pošto pletu po Dini, pa što sad, mislim, yes. Tako i luk. I uvek se dignu oni koji nikad ne bi otišli. Bogu, koji... Ma ja, šta mislim, ali mada treba poštovati te koji kažu i koji ne vole nekoga. I koji ma nema veze to ne što, nema veze, mislim, voliš, ne voliš, mislim, nema i to. Ne, nešto, bila je osjetljiva tema ta. Ma koja je osjetljiva? Prvo smo je pitali za Severinu, što da. Je, pa sam onaj opravo, pa vjerovatno to sljedeći će mi jebat mater, zato ne znam, jesu to opustili, pitaju me, ona nije dobila dijete, koga boli, kura, što nije, a da je ona, a da ona nije, kako zove ovaj? Kao zove Popović. Milan Popović, na malim se zove Saša Popović, jel ono, dobar. Sad je Saša Popović kod tate, jel? A da je onaj, ne bi njega niko pitao kao koga jebe, podrazumijeva se. A što se to podrazumijeva? Mm. Zašto? Ja znam milion danas ljudi koji su tate i koji imaju problem sa luđakinjama, koji ne daju da viđaju djecu, maltretiraju ovo, ispiraju mozak i tako dalje i tako dalje. I ja znam par puta proći, pa sam ja to no. Prva i osnovna stvar, ako si imalo civilizovan čovjek, nećeš dozvoliti da tvoje dijete hoda po sudovima. To je moje mišljenje. To dijete je nastalo iz ljubavi, iz jedne pijene i lude i noći komu jebe mater, to je proizvod ljubavi, pa ako si imao, vodio si ljubav, pa yes. Jaho, nisi, jaho, nazovi to kako god hoćeš. Zašto moraš završiti na sudu i to jedno dijete maltretirati? To je bezobrazluk za oboje, znači treba im oboma uzeti dijete, ne po novinama on. Ma ne, Bobim, ja imam isto djece tu i tu, ali po novinama da ja izazim oko djece i sa bivšim majkama moje djece, jesi ti budala. I ja sam rekao, jer kao podrazumijeva se, majka mora, djete mora biti kod majke. Zašto? Znaš ta seljačka, otac, kolac, majka. Pa mene moja majka rekla, kao ona, dobro, vidit ćeš kad budeš onaj roditelj. I ja kad sam postao roditelj, kao, ali nećeš biti majka. Znači, jebo nas, tate. Dobro, i ja imam taj, kao, majka je majka. Dobro, to ti si majka. Ma, majka, što? A tad mama, nemožeš... gdje su čarape? Mama, pa imam problem u ljubavi. Pa evo, sad ću ti reći, evo, sad nisam to govorio, moja Jovana je ostavljena od svoje majke, ona i njena sestra kad su bile bebe. I tata ih odgojio, padre. Mm. Ne, ima očeva, kako mislim. Peđa ih odgojio od malena i dan danas. Oni od malena bile su sa njim tamo, na ribolovo, ovo, ono. Gospođa majka otišla svojim putem. Mm. Znači, imaš majki, ne majki, tata, ne tata i ostalo. Znači, ne mora se ništa podrazumijevati. Mm. To je meni, kao absolut. Severina, nema se koga boli kurac za Severina. A druga neka majlo, onda mi treću sam. Mislim, mene to se, prvo nemoj mene te pitati, jer znaš sve što je odgovorita. Vlada namjerom pitaj da mogu porzati da me peru. Je, zato sam ja se htjela da te pitam. To baš zato što ja volim, ja želim da mi ti kažeš. Ne, šta reći, koga boli kurac, da li je bilo nasilje u porodici, te meni, ovo, pet, to, deset. Ili da mi i ti izađeš u medije. Kaka je, zašto to radiš? E, jedno je kada se... Mediji će svakako saznati ukoliko zašto si ti će saznat? Prijavi. Koga će saznat? Dobro, ne, kada prijaviš nešto... Kako će saznat? Znači, iz policiji će neko reći medijima i neko kažu... Ja sam imala situaciju dobro. Kada se nešto saznalo da kažem, ja odem u policiju i prijavim nasilje nadamnom ženama me maltretira i sad to neko iz policije kaže novinarima i mene novinar nazove, ja ga pošaljem u neku stvar. Iz prostog razloga što to ne želim da... Ne ideš da, dalje ma, medijski sa tim, potrebe, to se slažem. Pa, naš, mislim, koliko smo za, kao ispred, našli je ona izudaranu ispred urgentnog centra. Jer, ja ne znam, imate li vi vašu ekipu Skype-a ispred urgentnog da ne zura... Nemo na aerodromu. Na aerodromu, na aerodromu je na aerodromu, ali ispred urgentnog da čekamo kad će neka javna ličnost onaj doživjeti nasilj, tako, mislim, ja, osnov svega što sam rekao, ne, toliko se kroz to se banalizuje nasilje koje postoji, neophodno, zato što je vrijeme vrlo turbulentno, svi su nervozni, loši su, žene mafijaju, muškarci nadrkani, sve to, jedna djeca ima probleme jedni i drugi, jedni s jednim, drugi s drugim, znači ne moramo ono, nasilje i nasilje. Tako da, onaj, ja sam rekao, mnogo ljudi prolazi kroz ta nasilja Absolut. I ti ga banalizuješ zato što ti kao javna ličnost, što to ti moraš izlaziti kroz mi? Psihičko zlostavljanje. Ja te razumem. Pa psihičko je zlostavljanje, jel izađeš u kafanu i žena te zove u 3 ujutru. Hoćemo li? Kako dobro, krat? Dobro, ima toga. Nije nekada je stvarno psihičko zlostavljanje. Ne znam šta se desilo, jer se desilo nisam. Volim još da se ti našališ ma, i kroz to, jer ko moramo skonto, da... Skonto, a si rekao, nešla? E, ko je skonto, skonto, ko nije... Šta ovaj... sam rekao? Šta sam rekao? Ko je rekao ja? Ja sam rekao ja. Ko je rekao? E, baš nadovezala bih se tvoj Instagram profil na kojem
deliš često vrlo zanimljive stvari. Ja sam izvukla što je meni bilo najzanimljivije. Pa apropo toga što si sada i pričao, mi smo tužna generacija sa srećnim slikama. Da li je ta Instagram i ta Instagram estetika tih filtera i da ne kažem filere volimo, ali filtera u stvari stvara nama iskrivljenu sliku kada se zaista pogledamo u ogledalo, da se stvara to duboko nezadovoljstvo. Pa normalno, znaš koliko ljudi dođe kući, pljune i sam sebe u ogledalo, jer vamo živi neki kao život. Pa ne stradi sve lažno, ne stradi sve fol, znaš, mnošto ljudi. I to je sve ono lažna slika svega toga, ali generalno ne samo ljudi koji, nego i oni koji su eto ta mnoga, kao što spomenuh, live coachevi, vloger, bloger, influencer, me idu pičku. Bez ljudi, bez zvanja, znanja, imali škola za to. Ipak moraš, mislim, škola je škola, dobije se neke osnovne životne postulate, odnosno zanatske stvari. Da. A život je to kroz ti, da li si, znači ako upišeš pravo, to ne znaš da si ti pravnik. I završiš pravo pet, ne znači da si pravnik. To si ti nešto naučio rimsko, obligacijeno, ovako, onako. Ali da bi ti zaista bio pravnik, danas, sutra advokat ili već šta, ti moraš da se baviš time. A ovo ničim izazvana zvana. I onda tako, mislim da im postoji vrijeme prije i poslije Isusa Hrista i prije i poslije pojave Instagrama. Kao pojave u našem društvu gdje je to, znaš, ono šta si je ona zajeban, pa kao paneke ta, plodovi more i ostalo, kaj je dobro, ali isti Instagram. Pa dobro, eto, sarmije se najuo, ima tri dana, dobro je bila. Ko najviše volimo sad? Pa nažalost, jesmo, živimo onaj lažne živote, mnogi žive, pardon, i pa vidiš koliko, znaš, ono dobro, ne samo poznat, ne poznat. Ljudi ovako koji tu imaju kao pare, ali su stvarno nezadovoljni se u parama, ne zna ih potrošiti. Nema društvo, fejk je onako banalan. Tako da istina je da lijepe slike, a u stvari tužni život. Činjenica je, sad je to nešto što je meni, što sam ja teško prihvatila, da taj pojam Instagram ili TikTok ili kako već influencera, u smislu marketinga ili u smislu sponzora, ne znam, ti kada sa nekim sarađuješ da ti sponzoriše predstavu ili emisiju ili da se oglašava preko tebe neko pa i na tom Instagramu, onda jel ti smeta što se izjednačava profesija, pa evo recimo tvoja, naša, moja, sa nečim što se zove Instagram influencer? Ranije je bilo kad je influencija kao to što si ti, Dragan Marinković, koji ima karijeru, koji ima uticaj u društvu. Pa ne, kao imaš uticaj u društvu na prosto ljudi i svoju publiku. Ali imaš i svoj background, znaš. Nekom si iritantan, nekom intrigantan. Pa da, imaš zvanje. Da. Imaš zvanje, imaš znanje, imaš obrazovanje. Imaš to, ko što ima brada zvanja, znanja i brada sranja. Onaj, znaš, i ovi su i ta jedna ovaka kela grupa. Ne znam ja mene, znaš, svaka roba ima svoga kupca. I sad taj koji se oglašava, ajmo reći da je i ta negdje varijanta ono koju to ciljnu grupu, onaj, koja te ciljna grupa interesuje. Tako da su oni zanimljivi nekome, nekome, ali ne treba se baviti time. Mislim da je to sve, vidi, sad ću ti reći sve, danas, inače, se to instant, se to brzinski, naš mogupok je jebu 100 metara, svi ćemo istrčati, mamuran, vakav, nakav, bolestan, polupan, pospan, 100 metara ću pretrčati, hvala, ali maraton treba istrčati. Ali kao što si ti i objavio bio, to mi se dopalo i Puž je stigao na novu barku. Normalno. Ali maraton je mangupluk istrčati. Znači, na 100 metara svi trče, nije problem. Neko brže, neko sporije, ali ga možeš istrčati. Ali maraton je ozbiljno. Tako da treba razmišljati o maraton, da ti dođeš do taj, koliko je ono, 42 nešto kilometra, jel? I to je negdje onaj mangupluk. A ovo sve, većina ljudi danas zna da, i nema. Koliko ljudi iz konta koji su bili, wow. I to je, igraju se i sa sudbinama. Mi smo prošli kroz taj reality, neki znamo što od Velikog vrata pa dalje. Mnogi ljudi su bili onaj, daš, znaš da je čak i u svijetu bilo par suicidalnih slučajeva. Ljudi se samo ubiju nakon toga. Jeste, i nakon tih komentara i ne mogu joj vjerovatno da... Ne, i komentara i nešto si ti bitan i onda samo idemo dalje i kjepo, tebe ide. I onda skontaš da si nebitan suštinski i samo ubiješ se.
zato što skoči taj adrenalin i misliš da si mnogo važniji i da će to da traje zauvek i da sve što leti to se jede. Ma ja, tako da moraš imati... Pa da nije loše pojesti nešto i u letu. Normalno. Onaj, pojebo muhu u letu, šalim. Pojesti sam, pojeo. Šalim. Vidi da ti nešto kažem, nema veze, ne treba se baviti tim starima. Trebaš znati nekakav argumentovan stav imati prema tome jednostavno, jer ono nas predrasude ubiše i lažni moral daće ovo društvo i zato smo tu gdje jesmo. Da, sve moralne gromade, da. Ma ja, ali imati svoj stav i kažeš što je moje mišljenje, imaš pravo, zastupaš, imaš argument. Ali ti si imao, na primjer, evo ništa što je medije, što se pojavilo kao, naravno, obožavaju medije i medijske ratove. I onda se i tvoje mišljenje o, recimo, Desingirici, onome što se dešava, koji je definitivno sada od tih mlađih muzičkih ili kako već ovaj... Ma nije, meni je to. Šta sam ja, ništa po njemu, ništa se posrao, nego sam ja govorio, spomenuo sam to, baka prase i on. Pa ja rane meni to... Ali on rekao je da poštoje tvoj rad i da poštoje tebe. Nije gotivim ja njega, on je fin, ono, ja to ne, niti ja to slušam, niti ja to gledam. Dečko ima svoju publiku, nije mi ja ništa ne protiv njega. Nego ja govorim o klincima današnji. Znači, meni su rekli ovako, kao, pa dobro, i onda kad je nastao rock'n'roll, to je bilo wow, nemoj zajebavat, ne možeš, ti znaš Beatles-e porediti, znači imaš, to je klasika, a ovo sad, ne govorim o njem kako on iskoristio to, nego kako oni nadođu na tu ideju da taj, pa onaj udara ga onom patikom po glavi, mom bi ja djetetu se ne bi odrkao bi ga se djetetu, ja bi sigurno, kak' ja ste stvorio, ja što je da stvorio, kralju da ti doživljavaš orgazam kad te neko udara prljavom, furdavom, patikom po glavi i on još uzme i snima se, jebem ti, ma pa kako, jebem ti, ja prvo na DNK, odmah jebao DNK, da se šest puta mojiš, ti lud kralj. Druga stvar, frer ima ono, pa znaš ti, je pa žensko se mogu upući ove čarap, krompir na nozi. Ja govorim, znači, nešto što sam ja odrastao. Ali on kaže da to znači da nije strašno, kao da te bude sramota. Ma ne je me, kako te kralju nije sramota, prljave ti gaće. Ne znaš kad ga zabiti. Kad ćeš ovo žute ti gaće, obriši ga jebote. Onaj ne može zafrkavati, znači ne može... Ovaj, pa mi znamo, to je prijec, ko sam rekao za baka prazna. Ja gledam ovako kralj izbaku. Ima ono kao mama moja kad vidi izbaku, to iste emisije bilo. Izbaci frajer dva ključa, prije zbacao ključ, gol dvojka, tasov onaj, sve što imaš u životu. Rejbanke, Malboro, Sarajevski, to i ti si hađija kao, to i to, kaj vidi papka, jebomat. Sad ovaj zbacio dva ključa, dva lambrđa. Meni je to, ali ne govorim ja o njima, oni uzmaju pare na ovim mentalnim patuljcima. Ja da li sam koga uvrijedio, jebe mi se, za mene je to mentalni pat, ako se ti ložiš na krompir, na prstu, na podaranoj čarap, da ti udaram tenom po glavi i da ti ovo, da si ti mentalni patuljak, jebote imaš li malo mozga, šta si naučio iz te pjesme, naš, ne znam, jebi ga, ja sam Azroman, na Džoniju sam odrastao, Kurunim sinovima, pa na Miladinu Šobiću, pa na Party Break, Psihomodo, da na ovih ne nabrati. Miladin Šobić, znaš da božava Miladina Šobić? Pa normalno. I vidi, naš, a sad ovi imaju, ja to govorim. Sedeća je, recimo, vjerovatno će biti ja sad, kad bi počeo tim, znaš ono, kad se nešto ono, i nasmije se, i izađe je to onaj patak ovdje, naš putom, što bi rekli kod nas, vecini, izađe i ti, ono, ja, patak, to je to pa, onaj, on ga fisne do ovdje, ali on je jak, ono, i tu je on malo vibrira dok ti ne provališ, i samo gledaj, ovdje ga ne možeš ga izbaciti, nikad iš vod. Ona kaže za krčenje, krni iz ženeće kralj. I ona, ali to je blan, jel blan to bilo? Vizualizovala sam to. Na, ovi će ga samo ga ovo kao, fuck, jes dobro jebot. Jes dobro, i sad će svi se osjetiti. Ili tako, vjerovatno je to sljedeći nivo. Ali pojte da ti nemaš ništa protiv tih ljudi koji prave taj zadovi kontent. Ma nemam ja protiv, uzimaj pare, boli me kura, uzimaj pare papcima. Što imam, dam jednog i drugog. Normalni, fini, pozdrav, šta ima ti svoje, ja svoje, ali ja bez mene je to. Nije, ali jes ovako bio je
baš da je Singerica. Gotivna su obojica, on ima. Ja svoje djete tu, kad je ono bio na početku, to vidim, baka jebol ti, baka prase na anu. To i naša... Ali dobro, volim, da. Ali, znaš, sve ide iz kuće, moraš djeca to znaš. Mene je moj sin pio Lav, recimo, to neću nikad zaboraviti. Tata jebol te, on iz Sarajeva. I ono, svi u razred slušaju ovo Bubu Jelo. On je na Ramoncima bio, na Queenu, na Vol... Ja kajem, nekao ću moje lijepe imati. Dobro što ja s Bubom, s Jelom, znam i odrašta ima, hapi i do... Sve to u redu, ali ja rane, on, znaš ti to svoje, ja ću sliče odgoja moje djece, ja ću to tako. Ja imam milion prijatelja... Čekaj, moguće da Lavi ima 18 godina? 19, kraj, stariji od mene. Onaj... I slušam, naš onaj, ja kaži, tata je naš, neki drugi nešto drugo sluša, ali tata je ovo drugo. Naš, pa jebi ga, tata je malo namazaniji od njih, mora naš, što se počeo, mora se baviti. Ali tata traje, da. I onaj, stvari u tome je što imam drugove geve, milion njih, ovo, koliko imam, ovo, ali nemoj meni govoriti o to, da je ono, da sam roditelj jedan i dva, nemoj da ti jebe mater. Onaj, znači, ja nemam problem protiv, razumijete? Apsolutno. Inače, kod nas na Balkanu je problem uzročno-posljedična veza. Svi gledaju posljedicu. Znači, kad mi imaš marčnu opaka vidjenog primitivca, a uzrok jebo uzrok, a to je on me čvoko mi udara, čvoke, ja nemojem čvoke paliti, glavu što otkriti, nemoj me maltretirati, nisam, nemoj me dirati, nemoj me dirati. I kad ga spucaš jednom, kaj vidi ovog seljačine. Niko ne razmišlja o uzroku, a sve je u stvari uzročno posljedična veza, jer posljedice ne bilo da nije bilo uzroka. I to kod nas ne ima, samo kao ja, sram ga bilo. Znači imam ovi to, znam i sve. Super radite, ali ja brinem o mojoj djeci i ja kažem, moja djeca to neće. Neće to, a vi hoću vozdra što ima, ja sam, kako što ti, pa nisam ni šupak, niti sam onaj džukac. To vi, momci, super, uzmajte pare papcima i zdravo. Ali moje djete neće slušati to, neće učiti u školi da je roditelj jedan i dva, da ima, da je ovo ili ono. Dobro, to je već urušena porodica. Ma, to je koje je osnovni korijen društva. Pa dobro, ide, pa ja normalno, ali to je, sad sam bio u Holandiji, to je normalno. Normalno, ali i to može iskoristiti, učin svoju djecu, sine, tebi se piški, ne možeš da piškiš. Naš na autoputu, ne možeš ga ovdje, ga istriješ tu livadi, sad da je ovdje, upored drveta, ko jebi ga mi muškarci, možemo vi baš onako, ili možete između dvoje, ono, dotorite oba, onaj, vrata od auta, pa između auta, ako prepozna nek nosi. Sad se popišaj, dobiješ kaznu, najbudi se majke, što je lud, ali cuko može. I sad ga ja otresem, kad vozim vani, uz autoput, budem ko zaustavio, kajem, ja sam cuko, bonit, nemoj me dirat. Ostavi me. A možeš, imaš pravo da si izrtiš jer se osjećaš kao cuko. Nisam ga još otrijesao nogom, ono, to ni zakopao govno. Tako da mi ne možeš ništa. Tako da džukele te koje hoće da nam nametnu nešto nenormalno normalnim ili nove normalnosti, onaj termin što se uspostavio. Eto li se nove normalnosti? Pa nova normalno, naša smo ima živi ovo prive. Tako da možemo mi zajebati sa Balkana vrlo dobro. Na njihove seljačke, da vidiš šta je seljačka jer smo mi najbolji prodavci magle. I to je najbolji naš proizvod koji treba mi njima da stvorimo, on nama da govori šta treba. Ajde ti kući pa sebi govorimo o me govorimo. A možemo i da zaštitimo to prodavanje magle na našim prostorima. Magla, hauma, tegla ide. Pola kile, kila. Dobro zvuči. Tako da ja nemam ništa ni protiv koga, nego ja samo govorim kao ovo, Mina Kostić, to, jer si ti desila imala ovo, nisi trebala izaći u medije. Jedna stvar, ako imaš problem, riješi ga, prijavi da ovo. Jer tako stalno vi pričate o tome i to postane normalno i onda one zaista koji prolaze kroz te agonije, one i dalje prolaze. Umjesto toga da kažu da hajde da skupim petlju, da prijavim se, užasno je teška tema, kaže a dobro, dešava se to i njoj, da može u stvari kontraefekat izazvati, to je bila tvoja poenta. Ma tako. Druga, kom je sud dodijelio dijete, pa kao to je skandal ako nije majic, nego zašto je to, nemojte biti džukele i ne mora, ne možete da se stvari podrazumijeva, jer sve što se podrazumijeva nije dobro. Znači, postoje i... Slažem se tu, zašto to ja isto govorim, ali istu rečenicu. I mnogo se dobro ti je kapiramo, pa evo tako smo i došli obučeni u istim bojama. Ja, ovo, svi ataše. Da, da, da. Ovo, crveno, crno, dobro smo.
Tako da, apsolutno se razumemo. Kada sad više ne znam gde ću, koji ste pomenuli smo reality, gde možemo da poredimo taj reality nekada i sada. Dakle, kako ti to sada deluje? Krenuli smo zajedno sa početkom realitija. Pa ne možeš, mi smo uspjeli sve urnicati, ja to davno kažem. Koliko su stvari otišle u Honduras? Pa ne znam gdje su otišle, ali jednostavno, vjerovatno, ne znam, to se plasira, očigledno ima prolaz kod ljudi. Ali pojem reality zvezde. Tada čini mi se nismo imali tako. Ma nemoj se zajebavati. Malo prije sam neka me cura zove kao maca, možeš li vidjeti nešto ovo, to su pare, meni trebaju pare. Kako je rekao Bona pare? Jer se nažal se ja svađaju s onim budalama, ono, treba ona lagat nešto 300.000, 500 milion, da samo uđe kontant, kosi kralju, onaj. Jer onda policajac kad me zaustavi konta, opa, ako ima 300.000, znaš kakve one cifre, onda ovaj što vodi ima 7 miliona mjesečno, normalno. I tako, ako ne možete se zajebavati, ono sti, ne možete lupati to, ne možete lagati. Reality zvijezde, pa to je sve, to je instant. To je, nažalost, treba raditi na tome, nema veze, sve to ima svoje. Ok, sve, ali nažalostno, na Janjuš, mislim, ono, dragi dečko, znamo ga, jel, ono, duhovit je, ovo, ono, ali eto, naš, Jaran, eto, jel ti dosta bilo, naš, ja sam bio unutra, bio s jedne i s druge strane, bio u Velikom bratu i to je jedno prelijepo životno iskustvo, sarađivo, poslije sam ja i radio to i ovo, igrali smo se i bio Veliki brat i ovo, naš, to je preduhovito, naš, ovdje bili prvi razred. Pa idemo pjesmom Brushalter, naš, predikat, imenica, glagol, ovo, naš, da, to je Đani Ćurčić, ovo, Brira, ma duhovito, ma naš, i mi smo imali tako ovo, i normalno je da imaš sukobe, to je smisleno, to su ozbiljni sociolozi i psiholozi razmišljali o tome, ti se sro s majkom, rođenom, s roditeljima posvađa za vrijeme nedeljnog ručka, a kamalo sa grupom ljudi, sjećaš, idu bolano, pere WC, jebot, šta je, hala, šta ti piškiš limunadu, nešto opere, živi s ovoj mjese, kafe nikad ujutru nije skupo. No, normalno da se pozove zbudalo. I dobro, a sad je ispalo ko će koga pljuta, tupata, tupata, jebo, to ljudi se jahušu cijeli život. I ko su svađanje. Ono, naš, mislim da treba više igrica, više lijepih stvari, a to muž, žena prevarila ovo, ono, ne znam, ali dobro, šta ja znam. Ljudi, očigledno to od ovih interesa. Jer, bitnije im je drugi živ nego svoje probleme da gledaju i to ono malo prije se rekla, evo vidiš i oni, pa što ja, meni je to ono šta fali i njima, eto. Da, da. Kada sada vratiš, čekaj da vidimo kakva ti je žena, takav ti je život, htjela sam da pričamo o ženama, pa kako si rekao da se neke stvari ne podrazumevaju, da li ti je tome upravo naučila Jovana? Javana. Javana me, pa dobro, jesi mi ukazala. Ja mnogo volim Javanu. I ona je stvarno žena koja je, i upravo si bio, kada si rekao, ona jeste potpuno drugačija od mnogih žena javnih ličnosti. Ma nije ona javna ličnost. Ne, ne, to mi se sviđa što si pričao o tome. Nije ona javna ličnost. Sve odjednom postano, ali niti je imala ikada pretenziju tu da... Ja, šta je ovo, buba? Šta je ovo? Nije buba. Nije buba. A mi znam da je smrdi buba, ali nije to neki što je mene duplaši. Ovo je smrdi buba jebala skakavce, to je nešto izveš to dvoje. Ali ovdje je bilo, ko zna šta je? Šta je ovdje? Ah, je li bilo ovdje partija? Pa to sam se ja uplašila. A dobro, ja ne volim bube. Imam ja druga, ovaj bi otočio, već došao bi do Novog Beograda. E, vidi ovo. Jovana je divna, lijepo nam je. Sazreli smo, sazrijevamo, srasli smo. Eto, ona, uskoro nam je 9 godina. Sve ima toliko. Majke moj. Tako da, ono, šta ja znam, ne bih ona, ona je to, neće da se bavi. Ali naučila me neke stvari sam bio džukela, jesam nekad. Govorio si o tome da ste imali nekoliko bitnih životnih intervencija. I naravno, kada je reč o braku ili odnosu dvoje ljudi, pa i o prijateljstvu, normalno je da imaš životne intervencije i da na stvarima treba da se radi. Slažemo se oko tih rečenica i nekih stvari u životu i kada je reč o muško-ženskim odnosima, da treba na tome raditi, da treba to zalivati. Ne možeš da očekuješ da će ta ljubav sama, da nekada nije... Ja sam imala tetovažu Love is enough, ne znam da li to znaš. Pisala kao ljubav je dovoljno. I onda sam je, to je jedna tetovaža koju sam prekrečila, stavila sam vrapce, zato što sam shvatila da ljubav nije dovoljna.
Pa dobro, ja, ono, kao onaj, moraš i pojest nešto, moraš sašta i onaj, pa mislim... Što se kaže kilo soli ili da ne kažem... Ljubav nije u posjedovanju, ja tu imam predstav, ljubav nije u posjedovanju, ljubav je u razumijevanju. To si, da, to mi se dopalo. E, vidiš što sam napisala, vidi ovo. Ljubav nije u posjedovanju, ljubav je u razumijevanju. A to je sjajna replika. Jeste, stalno imamo, pokušavamo da jedne druge promijenimo. A kada to govorim o podrazumijevanju, mislim, banalan primjer, znaš, podrazumijeva se da šta meni naručiti, ne znam, makijato u maloj šolji, sa jednim na trenom ili smeđinšem, tu se podrazumijeva, jer se podrazumijeva. Dobro, ej, kono, ovako daj meni onaj to i daj kafu, onaj to ili kao, da, šta šti? I odjednom, šta ću ja? A šta ćeš ti? Jer je to jebo to. Da, to je tako, to je normalno. Da te probudim, da odemo, da mislim o nama, da i o njoj, ona u tebi sve jedno. Iako je jedna ono, džukela i tako podrazumijeva stvari, ta, to mora, je ne kurca, graha, ne mora. Ja, i onda kada pukne, wow, što je pukli i gde ja, smo, zašto? Znaš, šta ja znam, treba se baviti. Bio onaj, neke stvari sam sebi dozvoljavao koje nisam trebao, pa mi je... Rekla, oho, je li to lijepo? I onda ja se nalazi opravdanje za njim. Čekaj, kako Jovana stvarno kaže kada ovaj nešto... Ne dijeli mi Jovana ako neko kad će reći oho, ne, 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 nije, o, to, oho, to je sad dobro. Pa dobro, misliš da čekaj, ovo... Čekaj, što ne biš u porodsku? Ali mediji, nasilju, porodci, ne bih da ja sad... Pa ima, udari me neka tako, onaj, gajtanom od usivača, malo me bovaj... Vidi da ti što kao, ja posuđavamo sebi. Znaš, jesu to rekao mi, no, pa su idealno. Mislim, jedan je idealan, sve ostalo je... Sve u horoskopu Jovana beš? Lav. Lav, pa ja. Tako da... Što će bori se nekada za vas, za oboje? Pa dobro, je. Mislim, pa boriš li ti? Ma, borimo se oboje. To je zajedničko nešto, jest. Dobro, nam je ga prošlo kroz tu agoniju. Ja sam izašao s tim u javnost jer je to, to je pandemija. Da je milion ljudi oko nas prošlo kroz to gubitak djece, pobačaj i ovo, i to su strašne tragedije. Nisam ni htjela o tome da... Ne, ne, nego kažem, ja sam izašao jer smo prošli kroz, ja sam prvi put prošao kroz to. S Jovanom, njoj je naravno prva, i tako da nam je to bilo užasno. I onda skontaš, pa kaj i mi smaran, i mi, ti skontaš odjednom da živiš u nekom paralelnom svijetu i da je to, nažalost, truju nas, šta nam radi, nezdravo živimo, budalaštine, šta jedeš, šta piješ, ko zna. Ali eto, idemo dalje, sve Bože davanje, tako da nadam se da ćemo se stvariti kao roditelji. Ja bih to voljela. Amen. Kada smo išli na neka naša putešestija, Mace i ja, išli smo preko Romanije. Suda smo išli. Bor, dole negdje. Sad možete slobodno da stavite onako u grafiku dole Fiato Multipla. Sad ima ono, sjećaš se svog Fiata Multipla. Najbolji, ješ, garsonjera. Ja je zove garsonjera. Garsonjera, da. I ovaj... Međutim, makoliko da je tako Maca, što je delo kako nonšalantno, ima taj sarajlijski ili sarajevski, taj beskompromisni duh, to moram da kažem. A to sam, pošto sam u posljednje vrijeme često u Sarajevu, srećo spadam u one koje Sarajevo voli, jer Sarajevo ili te voli ili te ne voli. I tako je beskompromisno bio strog po pitanju discipline kada je reč o poslu i kada je reč o tome da treba biti uvek stići na vreme, završiti se kako treba. Tako da, tek kada sebe uvedeš u tu neku rutinu i disciplinu, kada je reč o poslu, imaš pravo da, jeli, da se našališ na ovaj ili onaj način. Pa me tako često umeo da mi lupa na vrata ako se ne probudim kada je trebalo i da viče Mirjane, mi moju, ubiću te. Ubiću te, Mirjane, ide. Probudi se odmah. Ja, odo ja, jeb se ti. Da, bukvalno tako. Dobro, vidi onaj... Dobro, imam. Recimo, Jovana voli da spava. Ja, recimo, moram, volim. I volim taj jutarnju rutina. Ali taj... Jutro mi je majka. Ja vrlo rano ustanem. 5, 6, ja to volim. 7 sam već zaglavio. Ne znam šta ću više. To dok ja sad popijem kafu, dok kakim, dok ovo, dok ono... Ovako, 5, 6, knap. To i... Ajmo. Jer ja ne znam, ljudi, kad ustane u 11, 12, koji je sklinac? Jo, ceo dan ti je sport, da. Ali ne, što se ustaju, kralj? Vrat se, ću moj naručiti nešto da pojedeš. Jebo to, odmori taj dan, pa idio cudu. Jer ne, prošao voz. Recimo, ja sam to imao u Novom Sadu kad sam živio. Znaš, što je ono puno crnogoraca, raje iz Bosne, ovo ono. Kako, kralj ovaj lala, idi, bolam, vozi. On kad vozi ležeći, on ga, kod da je živ, vozi.
Da, dođem lud iz Beograda, trubim, onima ljudi gledaju ko veli liječi se. Naš, i on dok skonta, dok on to, naš, ono, ima onaj vic kad je Lala jebao Fatu, kao Fatu, kao, hajde, oči, moje, moj, mujo, jebao do tad i tebe i mene. Onaj, hajde, oči, naš, jer oni su lagani, šta je, oni su boj, jebao, on ima, naš, bogato, naš, recimo, pogotovo Hercegovicu, on tamo, jedan iskopa kamenolom da bi zasadio kilo krompira ili raštike. Ovaj, a do, oni su bumbari, kod da su i milioneri, lagano, langzam, polakice, da. Bez žurbe, sve okej. Okay. Ja, što se nerviraš? Ja kao što se, a ja ko leptir, nervozan, ko, kaj ste i lud. Ovaj, ali dobro, to drugačiji su ljudi. I normalno da, da je ova raja mroga, ovo ko, onaj, jel, kako se nazove, dođeš i, ovaj, dođeš i zavrtiš ga, hajde, ko će to će, dok ti iskontaš, mi smo već završili. I dobro, što ja znam, lijepo mi je, ja volim Novi Sad, jedne na kraju krajeva, Fjodor Simeon i Novosađanče. I onaj... I on 12 godina? 13. 13. 13. Čovjek, ja znam kad je onako sam... dođe, mali, ili dalje mali maca? Ja bumbar, mali. Isti je kao, jel isti ti? Je, samo ga je malo sad prijetero, onaj, u svađi smo. Pa nismo svađi, nego ono, reko, znamo se zezat, ono, i tata voli, i ja, mislim, taka nam je genetika. Aha. Ja mrzim ljude s metabolizmom. Mrzim ga. Kako jebom, ja nemam taj metabolizam. Jer ima stvarnost koju znaš da ja ne idem, ali šta ja znam kako, ali tako je. Ima raj, pojede fotelju, ništa materija. Evo sad ja u posljednje vrijeme, vidiš, samo jedem. Na dobro metabolizmu. Onaj, nema, eto, buče se mora malo. Kažeš da ste u svađi ste i kada si pričao deci ranije, govorio si da si umojite, kako da kažeš ne? Ne, pa nema pardona, moraš od njega čovjeka napraviti. To što si ti dobio djete, to je lijepo. Ali do 18. dok on postaje pravno i moralno odgovor na svoje postupke, to je zadatak da od njega napraviš čovjeka. Da. Maksimalno. Koliko koji može da bude sutra spremno radeći, za život. Ja, gluposti tipa da svoje lične frustracije, nezadovoljstva, neostvarene ambicije i ostalo, sad maltretiraš jedno dijete. Radio ću moje što hoćeš, aha, ne bi te više zadržavao. A, pogotovo ova djeca su mlađa i mlađa, wunderkind, veći i veći, to ne možeš sve, on wunder. Yes. Ja znam, on, ja s 13, on sa 13, ja gledam, ja vezim, ja mi s 13 ovce, ja, playboy, kad vidi, a ovi imaju sve dostupno. Sve je dostupno, što je ja, i dobro, ja da kažem, kada u našem vremenu, i kad smo imali 13 godina, da su ti neki časopisi, odnosno sa tim nekim sadržajem stajali na trafikama gore. Skroz dijete ne može da dohvati, a sada je to, uzmeš, da li ste stariji od 18 godina? Yes. Kao. Da, normalno. Ovaj, pa dobro, da to piše. Da, ovaj, šta znam, tako je normalno, druga su vremena, drugo je sve, ali eto mislim da se trebaš baviti djetetom, apsolutno. Da napraviš od njega čovjeka, ne da ga to kupuješ mu, daj ovo, daj ti, da ne kažem šta. Jel misliš da je teže bilo našim roditeljima nego nama? Ne, teže je nama. Teže je nama jer se tad nisu glorifikovali stvari koje se sad glorifikuju. I normalno, ja nijem žensko dijete, jer prvi put volio da imam djevojčicu. Ovaj, zavisi tog ženskog mangu. Jebaću je. Bilo je prije, nemoj majke, to bi jebite mene i nemojte nju. A sad je, ne znam, volio bih jer jesu curice. Naš, gledam, imam i dvojicu, nek smo živi i zdravi, ali ja, nema to ko žen... Naš, ajde žensko. Prvo čitao sam, ali istina, ali nisam naišao na podatak. Nikad sestra brata nije ubila. Je, ni to. Najređi... Ili ne znam, ono, druga stvar. To je najređe krivično delo. Za oca i za brata gine, aj nešto je recimo, znam ja prije, znam. Stani, bolno, ne misli ništa loša. Ginu. Brinu se, ovo im udonje, ovo ima šta, ovo, na, ovo ima kako smo za pasut, ovo bankomat, isto kod da sam bankomat. Je, to je normalno. Ma ja normalno je, kod kuće, bježemo. Tako imam ja danas situaciju, koliko ti je ostalo para, ne odgovara. Dobro, znači ako si potrošio toliko, toliko i toliko, ostalo ti je toliko? Ne. Pa koliko ti je ostalo? Pa jesam ti dala toliko? Da. Pa jel ti je ostalo toliko? Ne. Pa koliko ti ostalo i nemoj, ti ne možeš, ti moraš dokaći. Ali opet i jesmo negdje bankomati, negdje nam je i to... Ma dobro, trenutno je trebalo, mora da počneš da se rađuje. Nema tu, kak i ja sam tad krenuo, sad ja mogu naći posao i negdje te gurnut kod nekog normalnog, jer je ono...
Kod nas ima i pedofilije, imaš svega, bolesti raznih. Jo, glodano je svakog koraka. Pa zato što mi to naš, ono, kao toga kod nas nema. Je, ali misliš da je toga bilo i kad smo mi bili klinci? Samo što nije bila sloboda negdje dostupnosti informacija? Ma nema ništa tih informacija. To je onako na nivou ekscesa, ali to nema da učimo o tome. Znaš, to moraš... To moraju djecu učiti u školi. Ja sam imao jednu predstavu novogodišnja, ali sam ja tu malo govorio o saobraćajnoj kulturi, o pedofiliji, čudni čiko, čokoladica, da primjerim djeci i ostalo. Moraš s time, jer smo i seljačine primitivne, kao ne, to kod nas nema. Naš, ili kao tuče me muž, ajde ne seri mene, tvoj otac tukao, pa vidi me šta mi fali. I tako dalje, naš, nemo da ljudi znaju šta će svijet reći ovo ono. Mislim, takvih je nažalost većina. I onda moraš se baviti time. Nemam pojma, volio bi čerkicu, pa sad šta bude, ali eto neki živo i zdravo. Ali jesu čere, ono, kaže da ne znam, ovi što imaju ova raja. Pa i moja mene starija kao da. I ova raja što imaju čerku, moj maca, vidit ćeš. Pa vidit ćeš, evo, moje 17. pragu 18. da. Pa ali stvarno, kažem, ona rešava. Znači, umjesto da bude obrnuto, kad dođu deca kući pa ti pričaju ljubavne probleme, ti prevržeš očima i ja ovako uđem ja u kuću, oni prevrnu očima. Normalno obrnuto je. Pa šta ćeš? To je naš uspjeh, ajmo. Da, ja više da, pričali smo o tim nekim vrednostima koje su ranije bile i ti si neko koji je imao priliku da deli i sto i hranu i prosto dane sa mnogim ljudima koji su prave onako veličine, tipa Dino Dvornik, Jay, koji više nisu. Pa dobro, mislim, ja sam, ono, dobri smo bili, pokojni Dino, daj, eto, pokojni. Mislim, znao sam i dosta. Nisam, ja inače nisam čovjek s kojim se neki, ja ne znam, ja to ne volim. Kao ono, svaki dan se čuje s njim. Pa evo mi mislim, ne moraš neki svaki dan da se čuješ da bi... Ti lud, kraj, ja ne znam, meni to nervira, užasno. Ali da li posle... Mislim da si to isto negde objavio. Niko te ne razume, bilo je na Instagramu, to si postavio, da kada umreš samo svi te hvale, kao stvari te kritikuju ceo život. Da li se to sada dešava sa... Pa ne dešava se. Ja bih rekao fenomen, Jim. Zato što se sada svi odjednom su tu bili prijatelji, svi su odjednom bili. Nema veze, sad ću te nešto reći. Ono, užasno je, ali moramo biti vrlo iskreni. Rambo Amadeus, kad bi jednom kod mene gost, rekao daj mi nešto za kraj, jedi, pij, veseli se i na život poseri se. Stvarno je to tako. Moramo biti ono, to ako stvarno misliš da si nešto i neko, nažalost, jebeno si zamjenjiv. Nemate, koga nema, bez njega se može. Sve, od kad su društvene mreže, toga prije nismo, ono, bilo je nešto. To, Šatr umro je drug Titoj, pa je to tegoba i to je najveće. Onda umro Moša Pijade ili već ko je to jebao te, pa onda ovaj, pa ovo. To je tako jedna vijest koja prođe i sad imaju društvene mreže, pa to. Imaju ljudi koji, evo, redovno je bio onaj, nije bilo, mislim, jedan od glupih primjera. Onako ja uzmem briz, ne bavim se ja time, ali uzmem briz, da ne može me kofolirati. Umro pjeva župe Alisa, ne znam kako zove, super, son gruvo, ona odlična pjeva. Ma nije bilo, na nivou incidenta, ono, ekses, kada neko je na... Onda, ne znam, kad je umro Željko, Žarko Laušević, ma ja, ne, mislim, Žarko, jebote, tri dana, četiri, ti koga voli, gdje je sad, gdje je Balašević, gdje je Oliver, gdje je... Marinko Mačgade i ne nabrajam, Đuze Stojiljković, Marko Živić. Mislim, vidi, dva dana si na društvenim mrežama, postavio još sliku, ako je slučajno susretao s tobom, onda ide i slika obavezno, kao mi smo bili raja, da ti nešto kaži. Stvarno treba živjeti život sa dragim ljudima do kojih ti je stalo i kojima je stalo do tebe. Suštinski, neformalno, i to je smisao života. To ti da misliš da se nešto... To je tolika laž, to je tolika himba. To je smeće jedno, gadi mi se, ono, baš mi se povraća na sve te lažnjake. Ja nisam ljubitelj to filmova o Tomi, o Džeju.
Juče je sinoć na jednom pričao s nekim likom čiji je stric bio iz generacije Ljube Zemunca, tata, strije, ovo, ta jedna stara garda, ne znam, pokojnog čistu. Ozbiljnih mangupa. Bio s ozbiljnih mangupa, s kodeksom sam. Na, i onda znam nešto sa ščitom pokojem pričao, rekao kad mogu snimiti neki onaj film, ali igrani, ne, ono, super je radio Lekić, taj dosije, ima to poluigrana format, poludokumentarno, lijepo je to. Yes. Ali ti o takvim stvarima moraš imati ozbiljno. Ono, ne, mislim, umjetnost je, ja, to, nemojte meni sad to, ne, to je moja branša. Sve to okej. Ali onaj, meni se to na kraju ispadne kao grebanje od mrtve ljude. To ja drugačije ne mogu. Ako sam pročitao, ako je to istina, pročitao, ako je istina, što sam pročitao, da je supruga o tome iz Zagreba nije dobila pfeninga od tog filma i svi se pravi budale, a rekla ona meni ne treba jer je ona, jel, vjerovatno pred kraj starija gospođa, nego treba djeci, to našoj djeci. Upravo. I oni nisu dobili ni za kifle, naš. Onda mi je grebanje mrtve ljude i ja to ne, nikad ne znam sad. Ne govorim, nisam pogledao nijedan drugi film, ne vjerujem da ću pogledat. Ja Tomu sam, znam ga, ko mali tata me vodio gore na Osmice u Sarajevo, vidio ga jedan bojem, ovaj, ona, nema veze, ono, kao mali, ne znam ga, ali to vidio sam. Bio sam pored njega iza stolom sa njim. Ovaj, moj pokojni tata, on sa džem sam imao noći i dana i dane, noći i noći. I plakao po onaj naš zajednički prijatelj. Lukas, on i ja, to dole, mislim, to su jedne lijepe stvari uspomene, to je jedan onaj kardio, emocije, jedan ono. Znaš, ne bih ja, nemao mi sad to. Tako da, ako već to radiš, to mora biti vrlo ozbiljno, vrlo seriozno, na način od izbora ljudi, ne kaže da je to loše, ni uopšte ništa, gledam niti to. Ali nekako, nemoj, sad je to in. Ajmo ovo uzmi, ba, džej, ovo idem, daj, ovo, daj, ovo. A sad, ali ima i to me podsjeća sada na jednu od omiljenih pesama Riblje čorbe. Kako je napisao ovaj Bora Čorba, nema više Janis, umro Elvis Presley, umiru lagano zvezde rock'n'rolla, tek kad neko umre o njemu se misli, počinje još jedna rasprodaja bola. Zapravo, upravo se, ali se više i ne misli. To je toliko ono, naš, sve je tako, to je, pa vjeruj mi da je tako. Dva dana i čao. Niko te više ne spomeni, ni gdje si, ni šta si, sve kao to. Sve u par dana ti stane kompletan tvoj, pa se opet možda nekad sjete tako na godišnicu, kao, ali vrlo rijetko i sve rijeđe. I onda postavi citat. I onda objave citat. Pa da, i to ja, pa dobro, ja onaj, kao što imam ja u predstavu, onaj, živim u vremenu gdje je ljubav samo citat, a laž, nova istina, nešto tako, ali naš, ljubav je kao citat, onaj, to je to, ti sad ti nešto, kao, cijeli to kao, ne, sve je fake, da, na, malo smo, zato što je život vrlo brz. I onda ne, suštinski ljudi izgube potrebu da se bave jednim drugim. Naš šedi, e, čao, kako si? Radio se jednu predstavu Šizgalovog tigra. Onaj, i on otme neku ženu, ne poštar, otme ženu i ono ispriča se sa njom. A, ludak, dobar je, Šizgal je odličan. Onaj, i kao, naš ono, e, čao, kako si? A boli ga, kako si? Naš, kako? A više nije pitan kako si. Pitan, e, kako je, kako, šta ima? Ilo, stvar je najbolje, šta ima? I to, tako te neke globalašne koje te ono, prebrzo živimo, nažalost, ali eto, trebamo ono, ručna na tri zubca, ali dobro je. Sve u svoje vrijeme. Da. E, reka da si pomenuo mangupe, jedan mangup ti je rekao, imrćeš kad budeš znao da kažeš ne. Da, ozbiljen beogradski mangup. I to je, šta ću ti reći, to je najveća istina. Znači, e, moj maca, znaš, kad kralj, kad ću više, gdje sam ja? Pa kad bude znao reći ne. I to je najveća istina. Skontaš koliko, bilo kakva vrsta negacije. Ne, ne mogu, ne želim, neću, ne znam, šta god. Samo neke negacije. A zašto? Koliko se potrošiš, ili svi ovi koji nas gledaju, koliko se potrošio puta u životu na nebitne ljude, moglo, ja ti iz najbolje namjere, empatije, bilo čega, pomogneš, završiš, spojiš ovo i na kraju toga, izvin, koga, gdje nađe ono buda, ti ispadneš, pa izgubio si vrijeme, živce, što bi ja da gubim, poziv, i puno, onaj, puno radim, to je bilo, da, a opet još uvijek se znam, često zajebat. E, to se delite pitan. Koliko si puta vadio noževe iz leđa? Baš od onih kojima si pomogao. Šišno. Ma dobro, to je normalno. Pa to je život. To je životna škola i ne treba zatim patiti ni ono, nego samo naučiti nešto iz toga što bi te moglo
Što te ne ubije, to jača. To je najveća istina. Nema tu puno pameti. Da, ili što bi rekla Anica Dobra kako ide u Crnom bombarderu. Ti uvek znaš, ti uvek imaš ono što hoćeš, ti znaš što hoćeš. Ona kaže, ne, ja samo znam što neću i tako jedino dobijem ono što hoću. Bravo. Da, dobro, nesećam se te onaj, zaboravim. To je moja omiljena replika. Pa jeste, i u principu, pa bitno je znaš što hoćeš. A ona, sami ti, ako znaš što nećeš, vrlo logično da ispadne onaj... Pa jeste, tako. Ali nekad pisane su oni ono što nećeš. Trošiš se na nebitne ljude. Mislim, jebom karakter ako nije labilan. Volim i tu tvoju. Najljepša. I često te citiram, da. Ali je to najveća istina. Ne troši se na druge ljude. Ali se uvijek trošiš na druge ljude. Ali puno se trošim. Ja uvijek kažem da neću. Pa ja radim i opet se kažem, ali sam puno mi je ta replika u životu pomogla. Što kako puta kažem kada kažem? E, maca, imaš koga na Zlatibor? Ja se isimam, zobi, traži, pitaj, spajaj. I ovaj me zove, brate, pa gdje je ovaj tvoj? Pa kaže, izvini, nisam mogao, ja ne mogu sad ovo. Krabam se, jebijem ti, sve ti je. Na, i ti papak, vrijeme sam potrošio, koji je najdragocijeniji. Obraz, i onda ovaj kome pita, a izvini, kakve ti to ljude poznaješ, takve kretene? Nema kućnog vaspitanja. Što se meni desilo? Da sam jednom nosila haljane nekim devojkama koje su tek počele da rade. I kao treba nam, znaš, kao malo promocije, ja naravno, sve to može, dogovorimo, sve super. I prođe jedno, ne znam, godinu dana i ja tražim, svidjela mi se neka haljana njihova i kažem, ili vam odgovara samo za događaj, pošto obično to ne da nije problem, nego je svakome drago da poneseš negde. I dobila sam, samo da hvala ti, ali mi ne radimo saradnje više. Ja kažem, ali vi ste mene onda kontaktirali i dobila sam odgovor, pa da. Tada nam je bila potrebna pomoć jer smo tek počinjale. Sada nam to ne treba. Pa dobro. Znaš kad ono samo mi se faca kao u onog magarca. Čemu ta konjska faca? Pa vidi, pa dobro, jer bi ga naučiš. Pa tako je, u principu, malo ljudi zna da cijeni, malo ljudi ima danas kodeksa. Kućnog vaspitanja, meni je to kućno vaspitanje, ostao svega. Eto, da za tvoje kućno vaspitanje zadužena. Znači da kažem, Mirjane mi moje, odnos sa mamom tvoj koji je... Pa dobro, majke, ja sam rano ostao bez oca i ono, stara me je odgojila. Ali što voli kada kažeš, Mirjane mi moje, nema ništa, ono, slađe. Pa dobro, ja to, ali tako sam odrastao. Iako je to odnos to mame i sina. Znaš, da ti se i dalje mami javiš na telefon. Ali nisam edipovac, ali moram se ja, pa gdje si ti lud, pa gdje da se ne... Znači, ona ujutru 6 upali jutarnji dnevni RTS i gleda jelako je kako sranje, kako to svi spavamo, kako mater može spavati, ide uzbuna. Pa rekao, bolna nam se šta da spustimo, neka ti ide. Majka, šta ću, tu je tako, ne, ali ono, neka ti iznervira u stvari, eto, to uvijek kratko traje. Ali danas je postalo, da. Nekako si mlad dok ti je majka živa, mislim da je to tako. Mislim, roditelj, dok ti živi, dotad si nekako mlad, nekako ćeš, a kasnije preuzmiš sam tu ulogu, ali dobro je. I kažu da se zapravo tek tada osjetiš potpuno samim na svetu. Pa, vjerovatno, ne znam, izgubio ono... Nećemo sad ovi... Dobro. Teške teme. Ne, idemo u teške teme. Sad smo kafiću, smo pa časkamo. Da, kafe. Kafe. Da. Lijepo ti je ovdje. Ekstrovertan jesam, ali nisam ja sad to da ja ne volim, nisam skandalozan, ono nego ima, znači, s kim sam. Ali morate biti, mene pitaju to često, pa možda se kod tebe krije odgovor. Je li ti svetilo kad ti kažu, on je drugačiji? Normalno da sam druga jebuo to, koji je ispod Čekića jebuo to, koji se klonio. Ono, sad svi su isti, nisam isti, nego su svi bijeli. Ja ti iz crna ovca, nisam ja crna, nego su ovi papci bijeli. Bravo. Onaj, to kad čuješ se s roditeljima, to je kućno vaspitanje, javi sebe, meni je divno, moja Jovana se meni uvijek javi. Dode je do grada i kaj je ova stigla sam. Kako da ne, pa to su te... Meni je to lijepo, jebe, ne nego te nema. Dobro jutro, lako noć, pa kao nema ga smara, pa kome ćeš poželiti dobro jutro, ako ćeš meni. Ma normal, to je ljudski, jebo, ta kamol. Pokrećete nešto, pokrećete ta jedna jednostavna potreba.
Ono što je, kad smo počeli govoriti, ja nisam miljenik medija. Moment, spisali ova najgorije cije djece. Ali vaki, mediji nisu mogli ikada bez tebe. No, ma jebe mi se, nema. Ono, ja i cijenim, ja i volim. Cijenite i vi mene, ne volim te, ne voliš me, ne volim ni ja tebe. Jebi se ovo, ono, neki dan sam imao problem sa onaj nekoj emisijom. Kaj, nemojte mi ispred kuće dolaziti. Tu ja živim, to je moja porodica. Jo, jesu slikali, tako je. Znači, kaj, nemojte to, hoće moj rati, to nije moj, ja nisam takav. Hvala. To je moj dom. To je moj dom i nema to neko voli. Ja poštujem, uđi mi u WC, ovo, gledaj, yes. Neko to, ja to ne volim, to je moje dijete, moja porodica, ne, moje vizi, ovo. Ne, ne, ma ne, jebo sigurno, ne, šta će meni, ko, neko to, nego, molim te, ostavi, to je moje, prvo, druga stvar, i ona, završili smo za savremena. Mislim, to su ljudi koje ja znam, s kojim smo lijepo sarađivali, neć ga više materi svojoj, mrtvi ste za mene i šupci i jebite se. Onaj, kao što nisam miljenik medija, to sam počeo, nešto sam htio reći, stani, onaj, jebo to. Da, dobro je kad nisi miljenik, kad si uvijek na ispitu. I meni je to drago u mom poslu. Ja znam, recimo, glumaca, ovo reditelja, šta god da uradi kao ovi pušači, kao rektalni alpinisti, kao to ne može gledat, fuj, ne može pasno pojeti. Znaš, i oni šta god urade, oni su wow. Da. I onda normalno da čučnu, jer ti nemaš taj damar koji te ono, moram da naš onaj. Aha. Jer uvijek dokazuješ se sebi, ali ne da si neostvaren pa se sebi dokazuješ, nego sam sebi. Ne radi jebe mi se za druge. Ako sam ja zadovoljan, znači ako sam ja dobar na sceni i ovo, publika mora biti zadovoljna. I ovo, ne može, to je tako. To je tako, publika naš, ovo se ti vidi šta je kako. Znači, vrlo stvar jednostavna i dobra je ta borba i stalno dokazivanje prema sebi, ne prema drugima, jer jednostavno praviš svoj neki lični pečat svakom svom dijelu daješ zbog kojeg jesi autentičan. Aha. I ovaj, mi ćemo sada, dolazi nam neka ekipa, samo ja ne znam, već sedimo koliko. Ne bih ja, hajmo, evo, ona je da. To. Sad dolazi neko društvo, ne vole da se slikaju. Ovaj, tako ne bi vas više zadržavali. Pozdravimo sada. Ovaj, stižu. Dobro je. Maco, hvala ti mnogo što smo pročeskali ovako. Znaš koliko te volim. Volim te ludo, znaj. Ljudi, uvek životne lekcije i uvek na nekako... Ma dobro, lijepo smo išće kolac. Nešto smo pametno, valjda neko vam rekao, ako misli da smo nek to... Bilo je, vidi, i pametnog i da. Pa kada je tebi u stvari bilo bitno šta će čaršija reći? Mam ja svojih problema. Tako. To je to, hvala. Ljubim vas, vidimo se i za 7 dana u Little Soul Cafe. I ne bi vas više zadržavali. Ćao.